Rekonstrukcija u toku pozorišta Boško Buha, ali oni vredno radi. 2016. godina bila je izuzetno turbulentna za njih, što na emotivnom planu, što na radnom planu, ali idu dalje, uveseljavaju decu ovog grada, uče ih najvećim mogućim životnim lekcijama i, da ponovim još jednom, vredno radi. Vratili su se nedavno sa jednog značajnog festivala komedije sa dobrim nagradama. Kako je izgledala 2016. Kakvi su poduhvati u 2017. planirani? Razgovaram u nastavku emisije za Beograd, a sa mnom je gospodin Igor Bojević, koji je VD upravnika pozorišta Boško Buha. Dobrodošli. Bolje vas našao. Kako je u Buhi? Dakle, privodi se kraju ova godina, koja je bila jako teška, ali ste se vratili sa jednog značajnog festivala iz Zaječara sa dobrom energijom. Da, godina je bila teška, ali smo se baš zato trudili možda još više nego što bi inače, da održimo nivo i da očuvamo duh pozorišta. Tako da je to i rezultovalo nagradama na festivalu Dani Zorana Radmilovića u Zaječaru, gde smo dobili sve glavne nagrade koje se na festivalu dodeljuju. Dobili smo nagradu za vizuelni identitet predstave, zatim je Goran Jeftić dobio Zoranov brk za glumca večeri i dobili smo najvišu moguću ocenu publike, a to je 4,88, dakle nagradu publike. To su i uz nagradu Zoran Radmilović jedine nagrade koje se na festivalu dodeljuju i dobili smo je za 39 stepenika na jednu od naših kultnih predstava sa večernje scene. I čini se da je 39 stepenika predstava koja je dosta i gledana, bar se tako u Beogradu priča. Tako je. Ja moram reći da su sve predstave pozorišta Boško Buha veoma gledane, da je sala uvek puna. I kad je večernja scena u pitanju i kad je reč o sceni za decu. Tako da mi podjednako planiramo da negujemo i scenu za decu i večernju scenu. U tom smislu će biti i nekih premijernih obnova na sceni za decu i nekih novih naslova kao što je Uspavana lepotica. Dakle, dva su neka repera koja će odrediti budući repertoar pozorišta Boško Buha. To su upravo one predstave u ovim suženim uslovima i okolnostima u kakvima smo, gde sve predstave izvodimo na sceni Doma kulture, Ustanove kulture Vuk Stefanović Karadžić u lepom dogovoru sa njima, ali sa malim brojem termina, odnosno ono što su naši kapaciteti. Dakle, repertoar će diktirati one predstave koje su obeležile rad ovog pozorišta u proteklih dve ili tri decenije i koje su ovo pozorište odvele na Sterino pozori. Kao što su Carev zatočnik Miodraga Stanisavljevića, Moj mačor u čizmama, zatim predstave koje je radio Ljubivoje Ršumović, koji je dugi niz godina bio i upravnik pozorišta i ostavio veliki trag i određene smernice pozorištu uspostavio u pozorištu, a na večernjoj sceni to će biti predstave koje će slediti put gospođe ministarke, koja je takođe bila na Sterinom pozorju, Nušićeve. Tako da ćemo se baviti klasikom na jedan savremeniji i moderniji način. I prva sledeća predstava koja treba da se radi na večernjoj sceni je Molijerov tvrdica kojeg treba da režira Milan Karadžić. Sjajno. Kada govorimo o pozorišnom životu, o televizijskom životu, dakle, mi vrlo dobro znamo da emisija i da predstava mora da se nastavi, ali da se određene predstave moraju igrati nadalje, bez obzira što ste ostali bez veoma važnog člana. Tako je Petar Pan obnovljen i Dejan Lutkić je sada, dakle, ulozi kapetana Kuke i to je bilo onako dosta, kako da kažem, dirljiv moment i za Beograd i za Beograđani. Osvanulo je u medijima, a verujem da je njemu negde bilo najteže u čitavoj toj priči i vama. Pa nije nam bilo lako, moram priznati, i celom pozorištu. Uopšte, to je događaj koji je obeležio ne samo ovu sezonu, koji je uopšte obeležio to pozorište i u čijoj senci ćemo dugi niz godina raditi. Mi ćemo se svakako truditi da ime Milorada Mandića Mande ostane zapamćeno i zabeleženo na pravi mogući način i to radimo i koristimo svaku priliku zapravo da se setimo njegovog imena i onoga što je za pozorište Boško Buha uradio. Tako da smo i premijernu obnovu Petra Pana predstave u kojoj se i desio tragičan
događaj sa njim, a od koje je počela čak i rekonstrukcija pozorišta, jer je počela jednim malim požarom u predstavi Peter Pan, kojim se nastavila dalje rekonstrukcija koju je Manda započeo. Mi smo upravo na 6 meseci od njegove smrti organizovali premijernu obnovu i Dejan Lutkić je igrao umesto Mande tu ulogu. Mislim da mu nije bilo nimalo lako, ali je to uradio na jedan veoma dostojanstven i majstorski način. I evo, dakle, mi smo sad imali priliku da vidimo još jednom kadrove dela pozorišta Boško Buha na Trgu Republike 3 na vašoj staroj adresi. Rekonstrukcija je u toku. Pre samog uključenja, dakle, uživo u program, rekli ste mi da postoje sada značajni planovi za 2017. godinu za određeni deo Buhe. Tako je. Dok se budu radili projekti za glavni deo pozorišta, za scenu i gledalište, a što ne može da se nastavi, radovi ne mogu da se nastave dok se ne urade glavni projekat koji podrazumeva sve ostale, a i kruna svega treba da bude protivpožarni projekat, projekat protivpožarne zaštite. Mi nećemo sedeti skrštenih ruku i nameravamo da nastavimo radove u proizvodnim delovima pozorišta u Dunavskoj ulici, koji su odvojena jedinica u odnosu na samo pozorište i na samu scenu, tako da je tu moguće napraviti rekonstrukciju. Uz pomoć Sekretarijata za kulturu Skupštine grada obezbeđena su sredstva i rade se projekti za uvod daljinskog grejanja i mislim da ćemo to sve u toku ove godine obaviti, uvesti i daljinsko grejanje, rešiti elektroinstalacije i uraditi protivpožarnu zaštitu u tom delu objekta. Ono što bih još dodao je da su već nabavljeni brojni alati za tehniku u toj meri da verujem da sledećih nekoliko godina neće biti potrebno ništa novo da se nabavlja da bi mogli da radimo što se tiče alata, da bi mogli da radimo svoje predstave dalje. Dakle, taj proizvodni deo ćemo sigurno pojačati čekajući da se projekti završe kako bi mogli da se nastave radovi i na sceni i u gledalištu. Zna li se bilo kakav rok do kada će biti završeno pozorište i kada će mališani moći da gledaju na Trgu Republike? Neki rok koji je predviđen je 2 godine. Dakle, sledeća godina treba da protekne u projektovanju, u raznim tenderima, dobijanjima dozvola i tako dalje, a onda bi se nastavilo sa radovima. Dakle, u 2019. možemo tek da očekujemo? Pa, otprilike je neki takav raspored predviđen u Skupštini grada, takva su nam obećanja otprilike i planovi zajedno sa Agencijom za investicije koja radi idejno rešenje projekta, zatim će biti raspisan i tender za kompletan projekat. Ali kažem, eto, mi ćemo dotle raditi sve ono što možemo da upravo ne stojimo skrštenih ruku, pored svih predstava koje budemo novih spremali i ovih starih. Da podsjetim da smo imali i premijeru predstave Pepeljuga, koja je od svoje premijere do sada već 20-ak puta odigrana u režiji Ive Milošević i za koju verujem da će još dugi niz godina biti na repertuaru pozorišta. Kao čovek koji je dugo u dramaturgiji, dugo u pozorištu, šta kažete da je recept za jednu uspešnu dečiju predstavu? Jer Buha se može, a i Pinokio, dakle, na čijem ste čelu takođe bili, mogu se pohvaliti značajnim sadržajima i dobrim za decu ovoga grada koji su dugo živela. Pa pravog recepta zapravo nema ako nema nečega što pozorište Boško Buha i itekako posjeduje, a to je duh. Ako tog duha nema, onda se on neće preneti ni na publiku. Koliko god škola završili i koliko god dobro poznavali zanat kojim se bavimo, ukoliko u to ne unesemo potpuno sebe u kreativnom smislu, onda se ta energija neće prenositi ni na decu. A pozorište Boško Buha ima sjajne glumce, imamo sjajne reditelje, radimo dobre tekstove i tu su svi preduslovi koji postoje da bi deca ovog grada bila zadovoljna, da bi mogla da nauče nešto novo kroz naše predstave i kroz igru i kroz ono što bi ih moglo
zabaviti. I mi se trudimo da taj duh očuvamo, bez obzira na sve okolnosti, na sve oluje koje ljuljaju naš brod, mi se trudimo da očuvamo da plovite duh pozorišta Boškog Buha. Da, i nekako, da plovimo i dalje. Da, čini se kao i u životu, dakle bez dobre energije. Ja se iskreno nadam da mi nikada nećemo stići na cilj, da ćemo večito ploviti, jer ako stignemo na cilj, to znači da ćemo taj brod morati vezati i zaustaviti. Da. A to se neće dogoditi. To ne bi bilo dobro. Za sam kraj ovog razgovora, Igore, šta da poželimo Beograđanima, beogradskoj deci, deci uopšte u ovom gradu i šire? Ja im želim pre svega mir, da što više pozorišta, što više dobrih predstava, da uživaju u životu i da imaju što manje briga koje imaju odrasli. A iz predstava mogu da nauče dečih predstava i neke aksiom, kako da kažem, neke zakonitosti života. Bajke nas uče životu i zato im ja i želim puno bajki u sledećoj kalendarskoj godini. Hvala puno na izdvojenom vremenu. Tu smo da podržimo sve aktivnosti pozorišta Boško Buha, uopšte pozorišta ovoga grada onoliko koliko možemo. Hvala. Hvala vam.